Možete ti samo sušiti obuću, ha? Može. Evo te peškir. Après, je vais, on va faire envoyer le... Ono što mi je dao u stvari kao starting point da počnem taj film je bio nešto što sam čitao u novinama. To je priča o jedna žena koja je našla u džep svoj muž koji je umro na liniju. Ona je našla papirić. I od taj moment njegova života je potpuno otišla u nešto što je bio više gore o ratu. Od rata, da. Ja, gore. Jer bila je ta opsada, ta agresija, ali sada ona je ostala sama, nije u taj časopis... Nije ona imala djece, ali ona kao žena je počela da sumnja, da nije više znala zašto se bori. Jer nije znala da li je njen muž bio faithful, vjeran to. I za mene je bio jako interesant taj paralel između apsurdnost u privatno život i apsurdno u život gdje okolnosti. Eto. I okolnosti koje okružuju. I taj paradoks je bio za mene jako, jako interesant. I lijepo je. Nama je lijepo. Nama je užitak svaki put raditi. Pogotovo na dugometražnom filmu svi znamo koliko je to zahtjevno i koliko je to lijep proces i na kraju i taj final koji dođe i produkt. Kad vidimo onda jednostavno srce je kao kuća. Dok je rađena predstava Radnja Novog ugla, ja sam tada u to vrijeme držao klub gore u Kamernom teatru. Tako da smo se baš izbližili. Pa eto, jednom se desio taj telefonski poziv. Ponudio mi je, šta da kažem, nisam nikad to radio. Ali eto, prihvatio sam i to smo uradili. Ja mislim kako treba, ne znam, film će pokazati. Ja mislim da je zvijezda rođena.